Dobrodošli u još jednu Kulturu 21. Nakon praznika polako se vraćamo u normalu, polako počinje da oživljava i pazovačka kulturna scena. Čućete večeras šta nas od kulturnih događaja očekuje u narednom periodu, a vidjet ćete i kako je bilo na prvoj književnoj večeri u Novoj Pazovi. Na prvoj ovogodišnjoj književnoj večeri u Novoj Pazovi predstavljeno je književno stvaralaštvo pukovnika Vojske Republike Srpske Milenka Avramovića, koji je do sada izdao 6 romana kojima želi da da svoj doprinos borbi za Republiku Srpsku. U programu su učestvovali i njegovi saradnici, književnici, guslari, ali i recitatori Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava, a akcenat je stavljen na njegov najnoviji roman Biću deo tebe. Književno veče u Novoj Pazovi pod nazivom Znamo zašto volimo Republiku Srpsku, posvećeno stvaralaštvu Milenka Avramovića, počelo je pesmom Branka Ćopića Tugovanje majke, koju je govorila Jelena Marković. Dvije puste ruke u krilu klonule, više te neću milovat. Raznička pjesmo suzom orošena, tuguje mat. Avramović je do sada izdao 6 romana. Odloženo venčanje, prvi i drugi deo, Ljubav u zagrljaju smrti, Stena ljubavi, Majka i Biću deo tebe. U svojim delima veliča majčinsku ljubav i prikazuje bol majke posle gubitka dece. Ja sam stalno tvrdio da su najveći stradalnici majke. Ali obilazeći tih 15 nesrećnih majki koje su izgubile po 3 i više djece, one su mi same rekle da to nije tačno, da su po njima daleko veći stradalnici djeca siročadi. Pre mi je, da kažem, glavna inspiracija za lik majke bila jedna majka iz Podrinja, a sada mi je glavna inspiracija za lik majke jedna žena iz Sijekovca, koja je u 45 minuta izgubila 3 sina i muža. Srušena joj je kuća i ona je nesrećna ostavljena na kućnom pragu, da svjedoči kako su zlotvori rekli o zlu koju je se desilo. Roman Majka je doživeo i svoje drugo dopunjeno izdanje. Ja sam našao 15 majki u Republici Srpskoj koje imaju po najmanje 3 stradalna deteta. To je stvarno neverovatno. One su živjele skromno, zaboravljeno i tako dalje. Moj roman je to izbacio vani, pa je sad recimo i napravljen film Djeca. Pa ima ideja da se snimi još jedan film na tu temu, čak sam ja i neke ljude ovako i vani po inostranstvu probao da zainteresujem, da vidim da li bi mi mogli da iz anonimnosti izvučemo te takve žrtve i da se one ne zaborave. Zahvaljujući romanu pokrenuta je humanitarna akcija tako da je nesrećna majka dobila krov nad glavom, što autora posebno raduje. Prilikom ovog predstavljanja svog književnog opusa istakao je da je najnoviji roman Biću deo tebe topla ljubavna priča. Jest da mi je podloga uvijek, da kažem, nešto što se dešava u ratnim, u teškim okolnostima i tako dalje, ali nastojim da nađem dovoljno ljubavi da čitaoca držim u pažnji i da ga dovedem do kraja priče. Pošto mi je uvijek u podlozi istini događaj, to je ono po čemu se ja prepoznajem, nekada je, recimo, lik u potpunosti autentičan, a ponekad ja od više likova dobijem jedan lik, ali držim se pravila da je istini događaj u pozadini onoga o čemu pišem. Po rečima Milenka Avramovića, najčitanije je Odloženo venčanje. To je jedna dirljiva ljubavna priča o dvoje mladi koji se vole ovdje u Beogradu, u 3. Beogradskoj gimnaziji, su predstavljena jednoj nesrećnoj ljubavnoj priči, isto tako tineđera kojima rat u Bosni nije dozvolio da sanjaju svoje sne. Izuzetno je popularna kod mladih i mislim da po srednjim školama, pogotovo u Republike Srpske, ona je možda jedna od čitanih knjige. Inače, izdao sam još Ljubav u zagrljaju smrti. To je ona amplituda zla o kojoj govori Andrić, a to je da svakih 50 godina dođe neko ludo doba u kome pametni ućute, budale progovore, fukare se obogate, a bogati ostaju bez ičega. I tih 50 godina stvarno se u dolini rijeke Drine sve preokrene i stalno, ako pogledate unazad kroz istoriju, imamo ponovo zlo koje dolazi, uvijek je ono došlo negdje sa strane, jer je ruka izvršenja u Podrinju uvijek bila
pogotovo domaće. Iako se bavi stradanjem srpskog naroda na prostoru Republike Srpske, Avramović uvek stavlja akcenat na ljubav, a u romanu Stena ljubavi zavirio je malo u prošlost. To je jedna lepa priča o jednoj džamiji koja je počela da se radi kao crkva, završena kao džamija na mestu, odakle je jedna nesrećna muslimanka koja je volila Srbina skočila zato što je imala zabranjenu ljubav. Međutim, ja sam možda malo to krenuo samo sam kraj, jer nisam hteo da ostane tragičan tako završetak te priče. I to je jedna izuzetno lepa ljubavna priča u tom vremenu, ali ja uvijek hoću da kroz te moje romane pokažem kako je srpski narod stradao u tom vremenu, recimo. Pre nekoliko dana u Banja Luci je primio odlikovanje za svoje književno stvaralaštvo. Moja ideja je da kroz moje stvaralaštvo u stvari dam moj jedan doprinos borbi za Republiku Srpsku. U sali Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi u programu su učestvovali saradnici i prijatelji Milenka Avramovića, književnici Guslari, akademik Pavle Kovačević, general Mića Grubor, pesnikinja Ranka Srdić-Milić i članovi Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove. Prošlu godinu obeležilo je nekoliko dobrih filmskih projekcija, pozorišnih predstava, koncerata, izložbi. O kulturnoj 2015. i šta nas to očekuje u 2016. godini na pazovačkoj kulturnoj sceni, čućemo od moje današnje gošće, Dragane Stević, PR Centra za kulturu Stara Pazova. Dobroveče, dobro nam došla. Poštovanje Jarka tebi, gledaocima Radio televizije Stara Pazova. Meni je drago što imam čast da budem kod tebe u emisiji, jer ti stvarno toliko se trudiš uopšte kad je kultura u pitanju i Centra za kulturu oko nas, da ovim putem nadam se da ćeš i ovu godinu nas ispratiti kao i prethodno, da će ljudi biti informisani o svemu što se dešava kod nas, samo zahvaljujući tebi i tvojim kolegama, u stvari ekipi iz Radio televizije Stara Pazova. Nisi bila davno kod nas, mi smo česti gosti kod vas u Centru za kulturu i na svim programima. Ajde, početak je 2016. Pre nego što budemo pričale o ovoj godini, da se vratimo godinu dana unazad. Kao što sam rekla na početku, bilo je zaista i koncerata i predstava, filmskih projekcija. Možda od toga baš da krenemo, jer samo nekoliko dana ili nedelju dve nakon beogradskih premijera filmovi su stizali na pazovačko platno. Pa jeste, Jarka. Možeš i sama se setiš da smo iz početka godine radili onu anketu i snimanje baš u pozorišnoj sali kada smo pokušali da ponovo u stvari zaživimo bioskop u Staroj Pazovi, koji činjenica jeste relativno loše funkcionisao ranije. Mi moramo samo možda u ovoj prethodnoj za 2015. godinu da se izvinimo publici, što je negde možda u toku leta bilo menjanja naslova i tih nekih naših propusta. Nisu naši propusti, nego propusti distributera, ali činjenica da je početak godine bio fenomenalan. Ako se setimo da je, kako se ja sećam, već u februaru gorčilo čim je izašao film, bio u Staroj Pazovi faktički 3 dana posle beogradske projekcije. Jednostavno se trudimo da sve ono što možete da vidite u Beogradu, koliko god nam je Beograd blizu, da možete da pogledate u Staroj Pazovi, jer činjenica je da ako računamo jednu četvoročlanu porodicu, pa Ušće, pa karte, pa kokice, pa sve ono što tamo bude, plus prevoz, naravno, da staropazovički bioskop može da ima publiku. U stvari znamo da ima ljubitelja filma i drago mi je što smo u ovoj godini stvarno mogli da pogledamo sijaset novih naslova, tako reći sve premijere koje su prošle. Ostali smo, ja mislim, dužni samo za Smrdljivu bajku koja je izašla krajem godine, da ona nije bila u Staroj Pazovi, a sve ostalo što se pojavilo od strane produkcije domaće je bilo, no od malog bude, znači apsolutno svega u staropazovačkom bioskopu, pa tako reći i novopazovačkom. Neke projekcije su jedan period išli u Novim Banovcima, što je opet na neki način u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova. Tako da evo i ova godina se nadam će biti isto toliko dobra koliko i prethodna, ali ajde, to što kaže najavu nekog programa za 2016. ćemo vidjeti u narednom periodu. Što se tiče bioskopa, bilo je zaista hit naslova i stranih i domaćih filmova, tako i animiranih, a pored tih nekih redovnih projekcija, deca su imala priliku da jedne cele nedelje uživaju u crtačima. Prvi put je održan i taj Kids Fest. Da, pa Kids Fest je ranije održavan u Staroj Pazovi. Jedno vreme se nije, ja mislim da ga 4 ili 5 godina uopšte nije bilo.
I on je, ne znam zašto nije rađen, ali u svakom slučaju meni je drago što se najzad održao u Staroj Pazovi. Da vam kažem iskreno, bilo je tu par visokobudžetnih crtanih filmova, ostali su bili možda, ne kažem, lošije produkcije, ali mahom evropske produkcije, crtači, koji su vrlo edukativni i kreativni. Znači nisu samo bajke, one glamurozne koje možemo da gledamo sa 3D naočarima i ostalo, nego je bilo mnogo interesantnih naslova evropske, mislim da su i švedskih i norveških produkcija, tako da 7 dana crtaća u 2 termina i moram da se zahvalim i dečjoj publici koja stvarno jeste ispunila pozorišnu salu, koliko god su im to roditelji dozvoljavali. Ali nadam se da ćemo ove godine nastaviti tradiciju da Kids Fest neće prekidati jednostavno, da ćemo ga imati redovno svake godine. Se pokazao, pored svih dečjih programa koje smo imali u 2015. i on kao izuzetno posećen. Da ostanemo kod dece još malo. Dečja subota, mislim, 4. godina je bila prošla godina, kako se održava redovno i rekla bih da ostvaruje taj svoj cilj koji ste u stvari vi zacrtali kada ste s tim počelo da se deca malo odvuku od tih kompjutera i televizora, bar tu subotu da provedu u pozorištu. Ima publike, naravno. Sećaš se i sama kada smo razgovarali prvi put o dečjoj suboti, svima je to bilo kao, jo, pa da će subotom ljudi dolaziti? Pa nismo mi Beograd, mi smo Stara Pazova, pa ne znam ovo, pa ne znam ono. Na kraju se to stvarno pokazalo kao izuzetno dobra priča, ne samo zbog nas. Jer vi kad pogledate sajtove, na primjer, drugih, mnogo većih gradova, ne znam, Mladenovca, evo Inđije, komšije, su nam tu, Pećinaca, sve. Niko nema programa koliko ima Centar za kulturu u Staroj Pazovi. Kad pogledate ko želi da se informiše, može da vidi. A sama dečija subota, evo sad vi pogledajte, znači ona deca koja su imale 10 ili 12 godina i počeli da dolaze na dečiju subotu pre 4 godine, oni već imaju naviku da dolaze u pozorište. Znači još malo će biti punoletni, pa eto nam publike i za ozbiljnije koncerte, ozbiljnije programe, možda i za, što ja kažem, predstave za odrasle. Tako da ovaj projekat se stvarno pokazao kao vrlo interesantan. Znači, ne samo dečje subote, nego čini mi se da mi kao Centar za kulturu izuzetnu pažnju posvećujemo uopšte dečjim programima, kad pogledate od dečjih filmova, dečje subote, pa kulturnog leta koje se svelo u stvari na dečje programe kompletne, pa tu vam je Mini Tini Fest koji je dečji program, pa su bile zimske čarolije, pa ste, mislim da je sve ukupno bilo oko 55-56 dečjih programa u toku godine, to znači jedan program dečji u toku nedelje, što je po meni, ja mislim, izuzetno za pohvalu. Mimo, na primjer, programa koje organizuju i sami amateri, dečje smotre folklora, pa same škole. Mislim da je jedan Centar za kulturu, da je to stvarno nešto što možemo da kažemo da je kod nas na repertoaru broj jedan. Jednostavno pažnja toj najmlađoj publici. Jednostavno mogu da se zadovolje, da se zadovolji sve, sva publika ima raznih programa. Što se tiče koncerata, bilo ih nešto manje prošle godine, ali bili su kvalitetni. Da ne pomenemo ono kako je počelo sa koncertom Legendi, pa je tu bio i koncert prvaka opere Srpskog narodnog pozorišta Branislava Cvijića, gde smo zaista mogli da uživamo u kvalitetnom programu, repertoaru napolitanskih, španskih pesama. Da, pa dobro. Realno gledano kako je koncepcija kulturnog leta promenjena. Svi znamo iz kojih razloga da sada ne pričamo na tu temu, da pričamo o lepim stvarima i prebačeno na dečji program i druge stvari. Činjenica jeste da nekih velikih koncerta i velikih nastupa u smislu velikih popi, rock bendova i narodnih pevača nije bilo nešto, ali kad pogledate u drugom obliku od muzička škola Ljubinka Lazića, Olivere sa svojom muzičkom školom. Bilo je tu još mnogo nastupa koje su u organizaciji Saveza amatera koji idu preko Centra za kulturu. Kad pogledate muzičkog programa, jeste bilo. Znači, ne možete da kažete da nije muzika, samo ono što vidimo na velikim medijima, muzika i nešto drugo. Ja mogu da kažem, znači, kad pogledate uopšte te dve muzičke škole koje su imale u dva navrata koncert, pa kad pogledate i Mini Tini Fest koji je muzički program, pa kad pogledate još neke nastupe koje su deca imala u okviru pozorišne sale, to nimalo nije za zanemarivanje, ani najmanje. Pa između ostalog i gradski hor imao svoj koncert, znači imali ste vi tu vrlo, vrlo interesantnih, što da kažem, muzičkih nastupa, pored grupe Legende koje već tradicionalno nastupaju već svake godine. Mislim da, 2015. je bila 13. koncert, tako da je to nešto što
jednostavno može da se kaže da ima za svaku po nešto. Biće legendi ove godine, reći ćemo i o tome nešto. Da, a i da ne zanemarim, evo sad da se podsjetimo samo i ono koncerta mladih koje smo radili u saradnji sa Kancelarijom za mlade i bibliotekom, koji su bili izuzetno posjećeni. To su čak šta više 3 koncerta u toku godine, što je vrlo, vrlo interesantno. I tu je, na primjer, eto, filmisana opet neka druga grupacija mladih ljudi koji možda ne slušaju tu neku vrstu komercijalne muzike, ajde tako da nazovem, da sad ne kategorišem i ne delim muziku na, ne znam, ovu ili onu, ali jednostavno mogli se čujeti i heavy metal i rock i etno, mislim, stvarno i klinci su toliko uživali u svemu tome, što je najbitnije, što po meni možda i čini neku veću satisfakciju nego neke druge stvari. E sad, negde gde smo najtanji, rekla bih, nešto se ponude tiče nego publike, to su izložbe. Galerija Centra za kulturu organizuje mesečno jednu izložbu, plus je tu i drugi izložbeni prostor, hol pozorišta. I sad sve zavisi i od toga ko izlaže, nekad bude posećenije, nekad manje, iako je likovna umetnost zastupljena u opštini Stara Pazova. U Galeriji Centra za kulturu bilo je zaista dobrih izložbi i prošle godine. Bilo je i međunarodnih, na primjer međunarodna malog formata. Pa evo ovako, kada pogledate rad galerije koja je, to znači, ovo je 12. godina, 2015. je bilo, da, 12. godina, kako funkcioniše u prostoru Svetosavske, a da ne pričamo o holu, pozorišnoj sali koji je od uvek, već tradicionalno korišten kao jednostavno izložbeni prostor. I kad pogledate, na primjer, uspehe likovnjaka sa teritorije opštine Stara Pazova, što ona pokrini, što na smotrama naših samostalnih i udruženja, mene neki put i zabrine zašto tih ljudi nema na otvaranjima izložbi. Da, upravo ovo, to mi je žao, to što znamo da imamo kvalitetnih umetnika i onda jednostavno se zapitati, o Bože, počekajte da mi radimo dobru stvar, da nije neko ovdje možda i ljubomoran, ajde da tako kažem. Ali mislim da nema razloga, zato što izložbe u proseku, koliko je rađena analiza i pripremamo nekako izveštaje već sada za 2015. celokupan, vi kad pogledate, na svake 2 nedelje imate nekog drugog autora. Različitih uopšte stilova, znači do izložbi grafike, akvarela, svega. Znači jednostavno osjećate se možda da je bila, čak i mislim da je bila izložba fotografije, znači apsolutno imate za sve ljubitelje umetnosti kada je likovna umetnost u pitanju. Ajde kad pogledate fotografije, opet jeste jedna druga vrsta umetnosti, imate svega i meni je stvarno jako žao što ljudi malo više ne posjećuju galeriju, pogotovo što je galerija u principu otvorena tokom celog dana. Da svako ko želi može, ako ne stigne na otvaranje, dođe da obiđe. Ja mogu da pohvalim škole sa teritorije Stare Pazove, Čmeliki, Pinki, koje su, na primjer, određene odeljenja na času likovnog dovodili svoju decu da pogledaju, što je izuzetno lepo. I to je stvarno za pohvalu, jer i tu decu, kao što ih učimo pozorištu, treba da naučimo i nekim drugim stvarima. Tako da, eto, ono ko kaže, ko nas gleda sada, ja bih stvarno volila da u 2016. galerija bude mnogo, mnogo posjećenija, ali stvarno, stvarno ima šta da se pogleda. Stigli smo tako i do pozorišta. Neki od naslova od prošle godine, ako se ne varam, Govorna mana, plastika, državni posao, je li tako? Državni posao, čak što više u 2 puta. Pa smo imali upravnikovanje, pa smo imali gostovanja i što amaterski pozorišta, koliko se ja sećam, iz Aleksinca i sve, čak i ne mogu sve da popamtim. Da ne pričamo o redovnim smotrama koje se rade u organizaciji Saveza amatera, što oni to već u principu od same pokrajinske smotre, pa kad pogledamo da nam je pozorišni lovor Patrika Đ, mislim, stvarno to su festival. 3 puta je Pazova u stvari grad pozorišta. Grad pozorišta u godini, tako da to oni najmanje nije zanemarljivo. Ne kažem, Centar za kulturu, neki indirektno je u stvari organizator Patrika Đ, ali ja koliko znam, tu je preko 27-28 dečijih pozorišnih predstava bilo, što je stvarno izuzetno za pohvalu. I kad pogledate i sam pokrajinski festival amaterskog pozorišta je nešto što je po meni ne samo za Vojvodinu, mislim da je to vrh amaterskog pozorišta kada je cijela Srbija u pitanju. A što se tiče gostovanja profesionalnih pozorišnih predstava, to za Staru Pazovu nikada nije bio problem, jer zahvaljujući amaterima Stara Pazova ima izuzetno izgrađenu pozorišnu publiku. Tako da verujte mi da mi nekad imamo i ponude gomile beogradskih pozorišta sa gostovanjem u Staru Pazovu, samo eto, zahvaljujući našem bogatom programu amatera,
neki put i ne možete jednostavno i ne možete praviti tri profesionalne predstave u toku meseca, jer pored ovoliko programa mislim da ljudi nemaju možda ni toliko ekonomskih mogućnosti za tako nešto, ali mislim da pozorište nikada ne manjka kad je Stara Pazova u pitanju. Kraj godine obeležila je predstava Let iznad kukavičjeg gnezda Beogradskog dramskog pozorišta. Iako je ona bila na kraju godine, ona je u stvari označila jedan novi, lep početak ili nastavak. Tako, Centar za kulturu dugo nije imao saradnju sa Beogradskim dramskim pozorištem. Nekako se tu, pre da se nismo uklapali, nego jednostavno, znate kako, ono kada iscrpite neki fond predstava koje je moguće odigrati na pazovačkoj sceni. Vi imate, pazovačka scena je izuzetno velika i svi kažu da je izuzetno dobro opremljena, pogotovo pored stvari koje su urađene u zadnjih par godina, ali opet ima stvarno pozorišnih predstava koje jednostavno ne možete dovesti prvo ni iz ekonomskih razloga, ni tehničkih razloga. Sve ono što može da dođe i što je uklapa u neki pazovački budžet i što je novčanik naše drage publike, jer bolje da je imamo nego da je nemamo. Sa Beogradskim dramskim, eto, to je bilo neko zatišje, možda na taj način, možda što nekih većih naslova nije bilo, ali evo sa Letom, s obzirom da se Let igra već dugi niz godina i pojedini glumci, ja mislim da ni godinama nisu dolazili poput Dragana Bjeloglića, ne znam da li su jednom možda ili nijednom bili na daskama u Staroj Pazovi. Mi smo napravili tu početak, u stvari ušli smo u pregovore sa Beogradskim dramskim pozorištem, sa ovom predstavom je započeta cela priča. I nadam se da će u narednoj godini sve ono što se bude radilo, možda čak i neke predpremijere, ali eto da ostavimo sada još uvek to, nije dovršena priča, dok radit će neke predpremijere Beogradskog dramskog pozorišta biti u Staroj Pazovi, što je stvarno čast, jer znate kako Beograd ipak ima premijeru, a kada vi dobijete predpremijeru, a tu ste na 50 km, 30 km u stvari od Beograda, to je stvarno velika čast. Ljudi koji dođu i glumci koji stanu na pazovačku scenu, evo Jarka, ti znaš, radila si mnogo intervjua sa mnogo ljudi na samim konferencijama, uvek odu oduševljeni odavde i uvek bi došli ponovo da igraju, jer glumcima nije stvar samo što je puna sala, nije to sad samo ni ekonomska strana u pitanju, nego kada publika reaguje na ono što oni u stvari žele da iznesu, verujte mi da ljudi koji se bave umetnošću, glumci, oni tačno znaju šta znači to i to njima možda neki put i više znači nego možda i neki honorar ili ostalo. Kada znate da ste predstavu odigrali i da vam publika izađe sa osmehom na licu, a vi ste preneli ono što ste želili da pokažete kroz samu pozorišnu predstavu. Eto, ono što Pazovu izdiže iz nekih, ostalih gradova i mesta gde se predstave igraju. I zato jednostavno ljudi koji prvi put odigraju predstavu, profesionalci, uvek imaju želju da dođu ponovo u Staru Pazovu, što nama naravno olakšava posao posle kod izbora repertoara u svakom slučaju. Ti si delom sada već odgovorila na pitanje koje sam planirala da ti postavim, s obzirom da se Stara Pazova nalazi između dva velika centra, Beograda i Novog Sada, koliko je to dobro, a koliko loše kulturni život? Pa s jedne strane jeste dobro. Ako gledamo tu neku ekonomsku stranu, svaki film, svaki koncert, svaka predstava, svi znate da se naplaćuju i troškovi prevoza i organizacija svega toga, pa nije isto da li će se scenografija voziti na 100 km ili 50 ili 30, troškovi prevoza i ostalog. Tako da mi uspevamo, kad gledamo tu neku ekonomsku stranu što se tiče dovođenja programa u Staroj, ne dovođenja, nego organizovanja programa u Staroj Pazovi, je super. I mislim da to staropazovačkoj publici treba da znači, ali opet imati ono drugu stranu, jer ne možete vi svaki put dobiti premijeru. Neki put neke predstave apsolutno ne izlaze nikada iz pozorišta, ne igra se sve van pozorišta. Što ne kažem, eto, imamo tu neku i sreću i nesreću, ali ja mislim ako mi nastavimo da se trudimo i da radimo, da pravimo te pristupačne cene, da jednostavno svojoj publici što više olakšamo te neke stvari, mislim, ako se budemo bavili kvalitetnim programom, da nama nikada u Pazovi publike neće faliti, bez obzira koliko god nam je Beograd blizu. Tako da, mislim, to zavisi od samih nas koji radimo u Centru za kulturu, ako osluškujemo i vidimo šta publika želi, ono što zna, jednostavno uđemo u to da osetimo šta staropazovčani želi, to još sve prilagodimo današnjim novčanicima i budžetu, mislim da nećemo imati nikakav problem i da ćemo svi biti zadovoljni staropazovčani i gosti, a i mi kao Centar za kulturu koji radimo tu organizaciju tih programa. Pomenula si i cenu ulaznica. Videla sam u najavi koncert Legendi za 3. februar i čini mi se da je cena ulaznica kao i prošle godine. Da, cena ulaznica je 800 dinara. Evo, to je ono što je, kažem, opet ispada sad samo hvalimo se, ali
evo, na primjer, grupe Legende godina. Ovo je jubilarni 15. put. Da li je 14. ili 15. sada, nemojte me držati za reč, ja sam mlađi saradnik u Centru za kulturu, šalim se. Koja god godina radi, kad prođe decenija, već je to sve uspeh. Kad pogledate, pa ljudi ni u Beogradu ne drže koncerta redovno po 15-20 godina, kad pogledate realno. A u Staroj Pazovi Legende drže preko decenije. Ako je prošle godine bilo 14. ili 15. put. I to je ono što sam htjela da napomenem, da kada dođete ovde i kada osetite publiku i kada znate da ćete imati punu salu, da vas publika voli, cena karte je ostala ista, zahvaljujući u stvari publici koja je verna. Nije cena, razumete, jer svi izvođači normalno, kao i mi što zarađujemo za platu, oni zarađuju sebi za život. I onog momenta kada neko izađe na scenu i kada oseti jednostavno da ga publika voli, onda ima i razumevanje za tako nešto. Tako isto evo i ove godine. Znači, Legende, ja mislim da bi bio apsurd kada bi preskočile Staru Pazovu, da bi to bila šteta i za njih, a i za nas. Tako isto i za pozorište. Jer glumci kada stanu na scenu, oni stvarno žele ponovo, onda se pitanje cene možda toliko i ne postavlja. Kada znate da ćete imati punu salu i gomilu aplauz, nebitno koji god je program u pitanju. I ulaznice su već u prodaji za Legende. Da, evo sad sam ja vratila se opet na ono tvoje prvobitno pitanje oko tih ekonomskih stvari, ali da, ulaznice su već uveliko u prodaji, naravno našim blagajnama Centra za kulturu, eto to je isto u prošle godine, mislim da negde od proleća smo počeli da radimo prodaju karata u popodnevnim terminima, znam da je to predstavljalo jedno vreme problem, tako da od 8 do 14 časova, Svetosavska 27, od 14 do 20 časova je u pozorišnoj sali u Ćirila i Metodija, znači karte za bilo koje programe možete tokom cijelog dana uzeti, znate naše brojeve telefona, mislim da i ne moram da pominjem, ali ajde 311-104 i 311-022 u pozorišnoj sali, tako da je to za koncert Legendi. Možete doći već ili rezervisati ili preuzeti karte kad god vam odgovara u toku dana na ove dve blagajne. Šta je još u narednom periodu u planu? To što možemo sad zasigurno da najavimo, to je bioskop. Pa evo, što se tiče januara meseca, svi znamo da je to mesec praznika, da bi u principu masa pozorišta i miruje u januaru i domova kulture, a mi smo evo već i, tako reći, u protekloj nedelji imali bioskopskih projekcija. Tako da ono što nas očekuje, sad eto, možda do kraja januara, jesu bioskopske projekcije, to je narednog ponedeljka, ponedeljak i utorak. Mislim da je da, to su 18. i 19. januar, opet dva dobra naslova, novi film Viktor Frankenstein, to je o 20 časova, i Dobri dinosaurus, to je premijera 10. januara bila u Beogradu, 3D crtač, jedan od najnovijih Disneyevih crtača, tako da ja očekujem opet našu dragu najmlađu publiku u bioskopu, znači od 18 časova, ponedeljak i utorak 18. i 19. Eto, ono što nas zasigurno očekuje i naravno, eto, krećemo onda već sa februarom mesecom, gde već imamo i otvaranje određenih izložbi. Tu je i Zuzanska zabava, ima već programa koji je nešto organizacije osnovne škole Boško Pajkoljić Pinki, naravno Legende. I ono što nas očekuje negde polovinom februara, 12. februara, Đurologija, Branko Đuri Đura, njegova stand-up komedija koja, mislim, već traje. Imamo tu priliku da je u tom periodu Đura tu i da smo uspeli da dogovorimo i to, samo evo ja ostavim dužna cenu ulaznice i te karte još nisu krenule u prodaju pošto ipak ima više od na neki način skoro mesec dana, ali u narednih par dana će biti već u prodaju. Tako da eto, zaukavamo se polako, zaukavamo se. Hvala, vidjet ćemo se, naravno. Pa naravno, evo kažem, to je ono što očekujemo, mnogo više bioskopskih projekcija, to sam propustila da kažem. Pošto uspeli smo da obezbedimo projektor koji će biti na raspolaganju opštini Stara Pazova, tako da će bioskopske projekcije ponedeljkom i utorkom ići u Staroj Pazovi, sreda Novi Banovci, četvrtak Nova Pazova, vidjet ćemo kako će krenuti u Starim Banovcima, tako da eto, Centar za kulturu, kao što smo rekli, radi punom parom, tako da eto, to je jedna od privilegija. To je ono što kažem, smo imali problem sa, imamo film, ali velika je navala na film, pa nemamo projektore. Sad imamo projektor na raspolaganju samo na nas. Znači, naslovi stižu, tako da mislim da će sada biti bioskop u mnogo, mnogo boljoj realizaciji nego prethodne godine. Pa se evo usuđujemo da ga puštamo, da imamo projekcije filmova, čak što više svakog ponedeljka i utorka
naravno u saradnji sa organizacijom svih ostalih programa. Eto, to je ono što je za početak godine, pa Beogradsko-dramsko, pa bit će tu svega. Ja ne sumljam u nas uopšte. Naravno, doći ćemo mi sa našom kamerom da to zabeležimo. Hvala ti, Dragane, za sada. A vi, dragi naši, čuli ste šta je u ponudi. Izaberite nešto od toga iz sebe, a nas svakako gledajte i narednog petka u 9 uveče.